poštovani gledaoci, vreme je za dnevnu dozu vaše omiljene emisije o poznatima Voca. U nastavku gledamo koga su ovoga puta uhvatile naše kamere. Prošlo je dva meseca od kada je izbio skandal u koji je umešana Stanija Dobrević. Do susreta sa njenim trenutno bivšim partnerom još uvek nije došlo. Ali po svemu sudeći, taj susret će se vrlo brzo desiti. A evo kako Stanija komentariše to što njeni prijatelji nisu imali razumevanje za situaciju u kojoj se našla. Mislim da mi se prvi put sad u životu dešava da zaista je u pitanju moj emotivni život. Proteklih 10-15 godina uvek sam imala neke afere da mi podmeću razno razne priče ili tako da neko me izmišlja priča o meni pa moram da tužim, pa da sam imala takve vrste skandala. A ovo je prvi put u životu zaista da je u pitanju moj pravi emotivni život. Ali sad je ta Verenica tadašnja postala anonimna devojka, evo ja kažem. Aha. E, to je izvuk sad, pa stvarno. Ne, ovo je baš si mi srela neki dan kod frizera. Nisam joj odmah ni prepoznali. Da ste se poznali? Jesmo. Čitava ova situacija što mi se dešava, ima jako puno ljudi koji komentarišu. Ali ono što mene lično najviše zabolelo su ljudi iz mog privatnog života, prijatelji, nekako sam se tu najviše razočarala, bukvalno su me ono saterali u ćošak da moram da biram između njih ili nekog ili da su mi toliko zamerili neke stvari, a možda su oni imali mnogo gore neke situacije u životu pa sam uvek bila tu za njih. Sad ovo meni kad se dešava, zaista sam onako, cijela ova afera mi je pročistila mnogo ljudi u mom privatnom životu. Ali čekaj Stanija, jesi ti bila prema tim baš najbliskim prijateljima fair u smislu da su znali? Sad kad saberem utiske posle evo dva meseca koliko traje ova čitava afera, on je jednostavno mene sve lagao, da je slobodan, sve je krio, da bi došao do mene, da bi me osvojio. Možda sam ja trebala da budem i neka njegova avantura, pa nije planirao da će da se zaljubi i da me zavoli. I onda kad je sve ovo krenulo, kad se odmotao film da ja saznam i za nju kad je ušla i kasnije sve ostalo, i čitava ova pompa i njegova borba su možda sad učinili, ne znam, ja se još nisam videla sa njim. Evo, možda će doći do tog susreta u narednih par dana i ne znam uopšte kako će mi biti kad ga vidim oči u oči posle dva meseca i svega ovog što se izdešavalo. Ne znam hoće mi biti još draži ili ću biti u fazonu, ja sam ola. Ja bojim se susreta. Pa šta ti na duš, šta ti u srcu? Poenta svega je samo što ja nisam znala ništa i saznajem u momentu kad ta žena ulazi u reality. I to je za mene bio šok. I onda je on i dalje mene lagao neke stvari. Međutim, izlazile su prepiske, dokazi da on i dalje laže. I onda je tu bio haos između nas. Stalno blokiraš, odblokiraš svađe. Sad na blok. I sa tobom kad je radio taj posljednji prilog, taman smo tad nešto se odblokirali. Išlo je opet kao boljoj komunikaciji. I onda posljednji blok, kad je bio, tad je doživeo i auto je smrskao i moje saobraćajku. Ne znam, mislim, kod nas isto privatno se dešavali su se haosi za koje ljudi i ne znaju, ali poenta je da se on sve vreme ipak negde borio. Mogao je da kaže, jer ja stvari koje sam njemu izgovarala, ja nisam nikad užao, ja ću mu prvo za to kad ga vidim da mu se izvinem, stvarno sam izgovarala stvari da ne znam ovaj, ali sam i bila i često u tim nekim nervnim slomima, nisam više znala kome šta da verujem, ali... Krucijalna stvar je to što nisi znala da ima dete sa njom i da ta emotivna... Ne, on je dete, krio je da ima i dete i to mi je rekao dva dana kad je već dobio vizu i kupio kartu za Miami i onda mi je rekao kao ipak moram nešto ti kažem. Ja sam tad spustila slušalicu. I jedan dan nisam pričala sa njim i onda sam se ja sama preispitivala da li ću dati šansu ili ne, zato što sam se uvek vodila sa tim, izbjegavala sam i ranije muškarce koji imaju eto možda jedan brak iza sebe ili deto, nekako uvek sam izbjegavala sve to da bi ja jednog dana bila sa nekim ko će prvi put sa mnom imati decu ili to. I onda nekako, ajde, rekao, okej, ne možeš, nije dete sad stvar da pređeš preko toga, ali on prosto priča da je to bilo sa ženom pre dve godine koja je slučajno ostala trudna, desilo se eto kao dete to finansira i to je ta priča. Dobro, čekaj, ali kaže da je umeđu vremenu imao pre tebe druge partnerke,
znači za koje ti je također priznao i tako dalje, kad je emotivno se iščistio iz te priče da je prošle godine nešto dana i tako dalje, da jedino što te lagao u stvari to da ima dete sa njom. Znači, pa nije samo to, ovaj, zato, jeste to i oni meni pričao, međutim izašli su neki klipovi da su oni bili još do maja zajedno ili kako god, on kaže da je to samo zbog deteta, ovako da ne pričam više. Mislim, taj moj susret sa tom ženom, ja sam samo želela da odem, da se suočim sa njom, da ona zna da joj ja ništa smišljeno nisam napakostila, da joj bilo koga otmem, da nisam znala za nju da postoji do tog momenta. Ovaj, međutim, i to je, ljudi su to pogrešno shvatili. Ja sam najlepše moguće. Zato što niko nije rekao, pa pogledaj pitanja koja postavlja Stane, u stvari koliko je on nju lagao. Znaš, i onda ta žena priča svoju stranu priča. Niko to nije rekao, nego su mene nekako tu stavili na stup srama, kao da je to moja najveća greška i promašaj u životu. Ja to ne smatram, ali mnogi ljudi su tako komentarisali to. Ovaj, jednostavno, i meni su trebali neki odgovori. U tom momentu, možda isto i toj ženi, mislim, situacija je jako realna. Čekaj, ta žena je već sa Janjušom u nekom fiktivnom odnosu, da. Čeka se samo da uđe Maja i to će da bude karambol. Tako dakle, je, Maja će da osveti sve. Da li tog tvog ulaska možda da budeš Maja Marinković, mislim što nisi, je realno, i da ti na taj način ti si prosto, ja kad ću šetala, znam da i on nije znao, znam da je to bilo onako, baš onako bio veliki bum i za čitav reality, ali si uradila to onako kako, ne znam, ja koji te poznajem drugačije i ne bih očekivao, čak i da si ušla na duže. Si razmišljala o tome, sigurno si dobila ponudu produkcije. Naravno sam dobila ponudu, ali ne vidim sebe više u realityu, ali eto, imala sam tu želju i okej, što mi je, što sam ušla i što sam se suočila sa njom, to bi uradila i van kamera. Samo ovo moje se dešava sve javno, to mi valjda sudbina od Boga. Ko je mogao da pretpostavi da sam ja živim svoj život u Majamiju, daleko, niti da više u realitiju, ni muzikom, ničim više, otišla u Ameriku, udvara mi se dečko iz Austrije, našeg porekla, eto, bosanac poreklom, dolazi u Majami da će mene to da vrati na fabrička dešavanja u epicentar realitija, medija i ovog svega. I onda ja kažem, ja ono, Bože, šta hoćeš više od mene? Dovoljno i da dođeš da bi se vratio, mislim, kako ti kažem, nije tebi bila potrebna, ali ovo je način na koji je sve ovo se desilo. Gle, kad dođem ja u Srbiju, ja to ispoštujem par emisija, nije nikakav problem da ja... Ali ovo je moj privatni život, ovo je stvarno život i situacija. Možda je moja sudbina da moje mora da bude javno, da se neke žene saosjećaju, da izvuku neku pouku, da ne rade možda ili da budu oprezni. Mada ja sam toliko oprezna da se meni ovo desilo. Ja kažem, ovo je moralo da bude sudbina. Ja ne znam koje drugo objašnjenje. Ali, pošto smo sad ovdje na austrijsku televiziju... I moram još da ti kažem koliko su ljudi ljubomorni i ovi svi što komentarišu ovu moju aferu. Oni su ljubomorni što sam ja toliko medijski zastupljena i oni kao ona uživa u tome, ona zna, oni od svega vide samo to, još mi ljubomorišu. Ja kažem, pa ja ne bi neprijatelju poželjela da mora da prolazi ovo što sam ja prolazila, i oni na sve ovo još meni ljubomorišu što sam ja, što je to medijski eksponirano. Jednu stvar ti dobro i priznao ti šta i priznao ćeš je sad, i šta ćemo sad, eto, stiglo i to cveće pre neki dan, zaista prelepo cveće, volim cveće, naravno da ću da to objavim na Instagramu, ali se nismo još videli, pa evo neka kroz par dana bude i to naše oči u oči da porazgovaramo, da vidimo uopšte kako će to da bude. Imam prku i tremu od toga, eto, isto. Pevačicu Milicu Jokić posetili smo na setu gde je snimala kadrove za svoju novu pesmu. Ona je bila tajanstvena, ali nam je otkrila da je bila veoma vredna i da njena publika može da očekuje mnogo dobrih pesama. Mi nismo hteli više da radimo onako uobičajeno, nego malo i da posetimo tvoje snimanje spota. Kakvi su planovi za ovaj spot? Pa ovo je nešto potpuno drugačije, do sada nikad to nisam iskreno ovako nešto snimala. I nije viđeno već kod nas, komarac, da. Tako da mislim da će se ljudima baš dopasti, u pitanju je jedna balada. Koju je radio Peđa Medenica, hvala, koju je radio Peđa Medenica i Anđi Mavrić, tako da svima kojima sam do sad pustila, zaista svi kažu da je baš kvalitetna pesma, jako baš dobra, tako da nadam se da će se svideti publici. Nastupi su ti prepuni, mladi te vole i ti si jako mlada, ali neobičajno za neko ko je toliko mlad da peva,
tu folk priču i da to ide tako dobro. Pa, znaš šta, ja mislim da kod nas trenutno ni nema mnogo mladih pevača koji pevaju tu folk muziku, tako da mislim da nekome i to treba da ostane. A ja nekako to volim i mislim da treba i to da guram tu priču. Poslednje vreme imaš dosta nastupa, stvarno dosta radiš. Jedno vreme te nije bilo, pa si onda krenulo veliko interesovanje što se tebe tiče. I naravno sad tvoj glas i tvoj stil i Stasi, sve dominira u poslednje vreme. Hvala ti. Pa dobro, nekako kod mene sve od početka ide onako sve polako i sve ide svojim tokom, tako ja to volim da kažem. Onako, kod mene sve... što se kaže strpljen spašen. Ja volim to da bude onako strpljivo, ali da bude dobro i da to, volala bih da to sutra traje stvarno dugo godina, i jer moj neki plan i moja želja da se u budućnosti bavim dugo do kraja života muzikom, tako da nije mi u cilju da trajem par godina. Pa definitivno sam čekala ovaj pravi trenutak. Mislim da za neke dobre stvari malo treba i sačekati. Biti strpljiv i raditi na tome. Ne treba izbacivati sad bilo šta po svaku cenu da bi bio tu. Mislim da treba opet malo i razmišljati i nekako i čekati neki moment i čekati neki dobar projekat i dobru pesmu da se desi. Ja sam duže vremena onako slušala razne pesme. Dugo vremena mi je trebalo da se onako odlučim za... Imam sad nekoliko pesama koje će izaći u narednom periodu, sve su različite, tako da u smislu imam i balade, imam i brže onako folk narodnjake, tako da, ali onako komercijalne, tako da sad baš verujem moje pesme. Hoćemo videti Milicu u pravom svetlu kroz te momente. Da, ovo su sada definitivno onako kvalitetnije pesme što ljudi od mene, ja mislim, i očekuju, tako da mislim da, ali neka to ljudi procene opet. Ti si neko ko hoće da da sve od sebe, ali nisi opterećen tim nekim uspehom i ovaj uspeh u poslednje vreme koji se dešava je došao sve nekako spontano. Pa jeste, mislim, opet posle godina nekih rada i svega mislim da dođeš do tog momenta kada se to i isplati, da kažem. Ja mislim da još uvek nije došlo do tih mojih 5 minuta, ali da će do toga tek doći. Ja ću se naravno truditi, s obzirom da sam ja i dalje na početku, ali eto, vidjet ćemo, ja se nadam da ću, ja ću se stvarno truditi da budem što uspešnija i da prikazujem ljudima što više novih pesama kvalitetnih u narednom periodu i da me što više ima. Nekako sam primetio oduševljenje, rekao sam da te voli mlada publika, ali naravno volite i stare ljudi da te slušaju i da te vide. Primetio sam gde god da nastupaš, nekako ljudi se oduševe, tako jedna mlada devojka peva neke pesme koje su stare po 40 godina, 50 godina. Je li tebi prija to kad oni se oduševe tako time? Pa da, zato što sad, mislim, ne kažem da sam sad ja jedina koja peva folk muziku, naravno da ne, ima tu još mnogo pevača naših i svega i pevačica, ali mislim da sam možda jedna od tih najmlađih da toliko forsiram to i onda se ljudi verovatno zato i oduševe. I ovako ja se trudim da budem uvek i pozitivna i da budem normalna sa svim ljudima, tako da možda i zbog toga. Da li ono što moram nastupno, baš upravo ta tvoja pozitivnost? Pa mislim da jeste. I baš vidim da mi onako ljudi pišu kad je stvarno dobra žurka i dobra atmosfera, svi mi pišu bukvalno ja svaka ti čast, napravila si vrhunsku žurku, atmosferu. Ja, i kad sam najumornija, ja se zaista potrudim da dam sve od sebe, jer ti ljudi su došli tu zbog mene. Tako da, zaista se trudim da dam svoj maksimum i na nastupima i ovako kad snimam nešto. Tako da, tek će dođe ovih 5 minuta, kao što sam rekla, nadam se. Poštovani gledalci, toliko za današnje izdanje emisije Voca. Ja vas očekujem i sutra u isto vreme i na isto mesto, samo na Red TV-u. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Prijetno!